danas smo svedoci da smo poprimili dosta i proizvoda i ideologije sa zapada. I to je između ostalog ta jedna magična cifra, milion nečega je postalo onako nekako cilj i deci koje kreću u neke poslovne aktivnosti i rad. I odmah da kažem, milion ne može da se zaradi, on se zaslužuje. To možemo sa radom ili sa uslugom. Zato se kaže zarada i zasluga. Zarada je rad. Rad je fizičko pokretanje tela i ograničen je vremenom. Vi ne možete više od 8 ili 10 ili 12 sati dnevno da radite. Time je ograničena i količina novca koju ćete imati. Zasluga bi bilo nešto drugo. Znači, zasluga su vaše sposobnosti komunikacije, sposobnosti trgovine, sposobnosti spajanja različitih konekcija, potrebe kupaca, potrebe prodavaca i to je u stvari jedini put za magični milion.